u poletaljci, na poletaljci, da bi one osetile. One tako strahovitom brzinom one javljaju kompletnoj košnici, kompletnom društvu, da će tu nešto da se radi. Otvarate posle minut poklopac i odozgo opet 2 dima. Opet 2 dima i nemojte više ništa. Jer rekao sam vam zašto se to ne radi tako. Normalno na pčelinjaku u svom alatu morate da imate i upaljač. Ne mora žut da bude kao i ovaj. Ali morate da imate upaljač ili šibicu. Ali obično alati stoji napolje pa se može desiti da šibica uvati vlagu, pa dođete ovde, imam ja šibicu, kad probate jednu klečku, drugu, treću, neće. I onda se vraćate nazad do tamo gde imate alat, gde imate svoje stvari i uzimate drugu šibicu koja je suva ili neki upaljač. Zato upaljač je najbolji za u alat. I sada, evo ja ću to da upalim. Evo vidite. Sad slučajno na ovom mestu nema vetra. Evo vidite. Iako ga ima, ali je slab. Ali kad ja gurnem sveću dole, pogledajte, veći plamen se pojavljuje. Vidite. Malo treba da se zaglavi ova sveća. I onda šta treba da radite? Samo treba da držite na plamenu ovaj trud. Eto tako. Evo vidite, on već uhvatio i počeo da dimi. E sad, sve zavisi od dužine pregleda vaših košnica, da li ćete 1 ili 5, jer ja sam predložio svojevremeno da je početnik, svako bi trebao da počne sa najmanje 5 košnica. Jer se dešavaju puno stvari koje su nepredviđene i može da nastrada društvo, može matica, ako često ga pregledate, možete da ugnječite maticu, ona je toliko osetljiva da malo je zakačite, ona propadne, odnosno ugine. Evo sad ćemo još neki da stavimo. Normalno da ovaj veliki nećemo da ga koristimo, nema potrebe. Ja imam ovde na mom pčelinjaku 6 društva. Za 6 društva potrebno je malo dima. Jer ćemo mi brzo da radimo. Ja sam vam pokazao pogače kako se stavljaju, ali ovo nisam do sada uradio, pa imam nekakvu obavezu prema vama da i ovo da vam pokažem. Evo to, ja mislim da je dovoljno. Ajde i ovu koricu, treću, ali ona ostala samo korica i vrlo malo ovoga, ali ona dimi. Sad ćemo to da ugasimo i ovo čuvamo za sledeći pregled, a ovu ćemo, vidite, ova jadna, ona je sigurno ima jedno 3-4 godine. Sigurno ima 3-4 godine. Ja sam je čuo, ali plamen zakači tu i za čas je probuši. Za čas. E sad, šta da vam kažem za ovo? Za ovaj, kažem vam, znači nije praktično, nemojte to da koristite, barem dok ste početnik. Kad budete dobili
neku praksu u pčelarstvu i u svemu, da baratate sa plinom, onda nema problema, samo vi radite kako je vama zgodno. I stali smo da nam više ne treba, kako se zove, da palimo trud, dovoljno 2-3 komada, jer će to brzo da radimo. Nemam ja mnogo društva, ja imam samo 6 društva. Ja sam hobi pčelar, ja nisam pčelar medar. Ja moje pčele veoma sam voleo i volim ih i dalje, bez obzira što će one verovatno, jer znate šta, vrlo je, ne znam kako da vam to objasnim, evo došla 80. godina, pa me kičma izgleda malo izdala, pa me noge izdale, pa ne mogu da idem. Vidite da ja sada ovo radim, vama pričam, ali se reći, kad ja dođem iznad košnice, ne mogu više od 2 minuta da stojim iznad košnice. Mora da sedim. Znači, došlo, to je takav ciklus u čovečanstvu, da znate, ništa to nije novo. Jedni dolaze, drugi odlaze, pa opet dolaze, pa opet, to je tako se stalno ovo. Prema tome, posle ovog klipa, ako hoćete da prihvatite dobro je. Ako ne, nađite neki drugi način kako da spremate dim za vaše pčele kad budete došli na pčelenjak. Do sledećeg priloga srdačno vas pozdravljam. Doviđenja.